Oni nas još drže 7 časova, Možeš misliti, smrzao su mi se ruke. Ali imam ideju da prankujem mog ćaleta. Što je sigurno glup. To je mogu da kažem da je glup. Tako da ću sada napravim prank. Da sam ja kao izgubio telefon u snegu, možeš misliti. I sad pošto baš pada veliki sneg, ja ću to da mu kažem kao ispao mi, nisam vidio gdje je i tako to. Tata. Ohoho, gde si bre? Evo se. Kako bilo u školi? Samo mi kaži, jel nisi dobio ukor što si pobegao sa matematike? Samo mi to kaži, bit ću srećan. Vidi, tata. Jel nisi? Vidi. Znači, dobro, ne moraš ništa mi pričaš. Izgubio sam telefon u snegu. Ne zajebavaj se. Nisam toliko glup. Ja bih volao da se zajebam. Nisam toliko glup, mnogo puta sam imao ovaj pranko. Beži, sad se ne biješ, skide tu jakno, ajde. Samo mi kaži, nisi dobio ukor, valjda? Nisi? Čale, stvarno sam izgubio telefon u snegu. Stvarno si izgubio? Da. Jao, pa gdje možemo da ga nađemo, jao? Hajde brzo da idemo, ajde brzo. Nisam glup, nemoj da me zajebavaš, nisam glup. Dobro, nemoj da se čuš kad viš da ga nemaš. Ja sam ti rekao. Si ponao telefon u školu? Ha jok, ti si uvijek ga nosim. Kako kod je? A ne, ovo je moj telefon. Ne, znam da me zajebavaš. Dobro će li proveriš, aj nađi ga. Pozovi. Nisam smanjio ton, čuće se, pozovi. Evo, još to pozovi će ga pozovi. Ne, zajebavaš, opet ćeš da me prankuješ, znam ja. Znam ja, neka ne mora, znam. A danas, kao što vidite u naslovu, idemo da radimo još jedno prilično veliko... Skidi se, ajde. Nemoj tu taj sneg, tu da mi bosljada čistim. Čekaj bre, da sam neke pare imao. Ovdje imam 5 dinara, ovdje rukavice, pare. Pozdrav svima, dragi moji. Nije uopšte tajne da čak i najveće i najbolje kompanije... Ćao svima, evo. Izgubio sam jednu rukavicu. Sine, dosta je zajebavanja!